I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi vlogić. Nije mi bilo 100 miliona godina, no tu sam sad. Bila sam danas do grada i počela sam da vam snimam, ali čabe memorijska kartica mi je riknula, tako da je se otišla do đavola. Ništa specijalno nisam radila. Kupila sam neke stvari za kuću, to ću vam sada pokazati. I bila sam sa drugaricom do grada na piću. I u principu to je to. Jako me nervira moje osvjetljenje, ili je meni ovo do kamere, nemam pojma. Znači sad vidim da mi je ogledalo jako prljavo, ali zanemarite ga. Idemo da vam pokažem šta sam sve to kupila, pa idem da spremim nešto da jedem jer sam pregladna, cijel dan ništa nisam jela. Ovako, ovo vam neću pokazivati jer mi je stigla torba sa popravke iz Mone. Da, eto, čisto da znate da ukoliko vam se torba pokvari, možete je odneti kod njih na popravku, samo da model nije jako star. U Isku sam kupila ove posude, zato što želim malo da preuredim svoju kuhinju. Nadam se da ću u ovom vlogu to i odraditi, pa ćete vidjeti zašto sam ih sve namenila. Zatim sam u DM-u kupila ovaj kao neki čips da isprobam. Deluje mi da je okej, ali vidjet ćemo, javit ću vam već utiske. Kupila sam ovu činiju za voće jer je nisam imala i kupujem je već godinu dana, tako da sam konačno našla koja mi odgovara. Zatim sam kupila dva para ovih staklenih šolji za kafu jer smo uzeli i aparat za kafu, tako da ću vam i to već snimiti pošto ga još uvijek nisam raspakovala. I bila sam i do Pepka, tamo sam kupila ovu dasku za sečenje zato što imam onu veću i deblju i jako mi je teško da je perem ručno, s obzirom da ovdje trenutno nemamo mašinu za sudove, tako da sam se opredelila za ovu i nije ni skupa, 600 dinara je. Zatim sam ovo sam kupila za neki make-up look za TikTok. Nadam se da ću uspjeti da ga odradim. I kupila sam još i ovo, sad ću vam pokazati. Zato što sam moje stare pobacala, pošto su mi skroz propale u roku od pola godine. Tako da sam kupila nove i više sam zadovoljna sa ovim drvenim nego sa plastičnim. I ovo moram da vam pokažem, sestra mi je iz Beograda poslala lokume. Verujte mi, našla sam ja i sad samo da probam prvo da ih otvorim. Evo su. Znači, ja lokume obožavam da jedem, ali samo ove vrste. Ove sa bademom su najlepši. Zatim ovdje imamo kao brownie, njih nisam probala. I ove su Oreo, njih također obožavam da ih jedem. Njih također obožavam. Tako da sam ja slučajno preko interneta našla da u Ušću, Bosfor se zove, imaju ovi lokumi koje ja volim, inače nigde u Srbiji ih više nema. Tako da mi je sestra izašla u susret i poslala ih autobusom. Dobro jutro ljudi, malo pre sam se probudila, danas je četvrtak, snimila sam vam poslednju scenu, to je i prvu kad sam se vratila iz grada i šta sam sve to kupila za kuću. Danas imam u planu da odem do grada, da isprobam jedan donji deo trenerke, pošto sam pre neki dan kupila duks od te trenerke, imala sam u planu da ga nosim sa farmericama ili tako nečim. Ali sestra me je ubedila da idem ipak da probam i donji deo trenerke, tako da ako mi se bude svidio da ga uzmem, svakako ću vam to snimiti. Nešto sam se zadihala. Moram da svratim i do Lidla, zato što sam vidjela da su im stigle one smese za pripremu kolača za noć veštica. Jeste da ja noć veštica ne slavim, ne obeležavam ni tako dalje, zato što mi slavimo slavu Svetog Luku, ali eto, volim da isprobam i te make-upove, da isprobam i te kolače i tako dalje. Tako da ću otići to da kupim i da vam snimim poseban video sa mnom u kuhinji. To će biti 5. ili 6. nisam sigurna. Morat ću da proverim i da se vratim kući. Ne znam šta da radim. Sve u svemu. Sada idem prvo da namestim posteljinu, to je da promenim posteljinu, jer mi se nekako uvek namesti da treba uveče da je zamenim, a ne volim to noću da radim, zato što mi se uvek spava kada odem u krevet i uvek sam premorena i tako dalje. Zato sam rešila da idem sad to da završim,
da sredim ovu moju kosu, pošto sam je juče oprala i sama se osušila i evo možete da vidite na što liči. Mislim, dobro, nije ona ni toliko strašna, ali treba da se sredi, da se sredim ja, pa ćemo se čuti. Doručak ću je da jedem ove kiflice kroasane kako god. Kupila sam ih u Maxiju kao što možete da vidite, s obzirom da ne znam da umesim kiflice. Ja sam sa ovim kiflicama i više nego zadovoljna. Ostavit ću ih da se malo odmrznu i da ih ubacim u rernu da se ispeku. Ljudi, došla sam kući iz grada, ništa uradila nisam, naravno. Bila sam, znači, kao što ste mogli da vidite, do N Sporta, probala sam taj donji deo trenerki i ne znam koliko na snimku može da se vidi, ali stvarno mi odvratno stoji, jer sam ja niska osoba i mene trenerke koje nisu skroz dugačke, koje su, to je 3/4, da kažem, me još više skrate i to ne bi bio toliko, problem da, bože, zatrkirah, da nije ona trenerka između nogu dosta spuštena. Tako da se niti lepo osjećam u njoj, niti bilo šta. I rešila sam da neću da je uzmem, definitivno ću u gornji deo, tačnije duks, da odnosim uz neke farmerice ili tako već nešto vidjet ću. Katastrofa mi je kosa, šta se ovo desilo? Užas. Bila sam sa Nemanjom na piću, zatim sam bila i do babi i dede na ručak. Tako da danas nisam spremala, izvukla sam se. Danas je baš loš dan za moju kosu, znači ovo je katastrofa. Idem sad malo da odmorim, nakon toga mi dolazi drugarica. A mi se čujemo sutra jer danas vam više ništa neću snimati. Krećemo konačno da sredimo moje nokte. Evo ovdje možete vidjeti na što liče, to jest ni na što ne liče. Nisam ih sređivala sigurno jedno 2 mjeseca, ne znam kako mi se to desilo, zato što stvarno vodim računa o tome, no dobro, nema veze. Ovako, sad ja ću raditi gel lak, zato što gel onaj nadogradnju ne znam da radim, niti ojačavanje noktiju. Pre svega ću prvo skratiti nokte i isturpijati ih, pošto ovaj gel lak stvarno ne može da mi drži čak ni ovu dužinu noktiju. Da, neće da se nešto, evo ga sada. Zašto mi fokus ne radi? Nemam pojma. Želim da vam pokažem sve ove stvari koje su vam potrebne da biste kod kuće radili sa gel lakom. Prvo vam je potrebna naravno lampa, ja sam kupila ovu, inače sve ove stvari sam kupila u Aleksandru još za vreme izolacije. Nakon toga ovdje imam alkohol za dezinfekciju. Ovo stavljate kada želite da skinete gel lak sa noktiju. Tačnije, stavljate na ovu vaticu, obmotate oko nokta i držite nekih 20 minuta. Ali pošto sam ja zaboravila ovo da kupim, stavit ću običnu vatu i aluminijumsku foliju. Može i to, ali je ovo stvarno mnogo lakše. Ovo se služi za turpijanje noktiju da bi mogli da vam prime gel lak. Dobro, ovo vam služi za noktice. Ovo vam također služi za skidanje gela, to ću pokušati da vam snimim ako budem uspjela. Ako ne, ništa. Dobro, ovdje imam neku kao turpiju. Ona mi uglavnom služi za noktice i eto nešto malo da ispravim. Da, ovdje imam gel koji sam kupila jer sam želela da naučim da radim nokte, ali nisam naučila.
kao i ovo, to je skroz nebitno. Imam ovaj primer. Ne, šta je bre sad ovo? Kad isturpijate nokte i kad ih pripremite za rad, prvo stavljate ovo. Nakon toga stavljate bazu, nju sušite. Zašto mi ne radi fokus? Ne razumem, uopšte. Evo ga, ne. Evo ga. Katastrofa, mnogo me nervira, znači kamera. Ovo sušite u lampi nekih 60 sekundi. Zatim stavljate boje, evo ovdje možete da vidite koje boje se imam, dobro, fale mi neke, ali vidjet ću već gdje su mi, jer mi uglavnom ovdje i stoje. Boju stavljam u dva sloja, ali vrlo tanka i također sušim po 60 sekundi. Nakon toga ide ovo, tačnije top coat, on se suši također oko 60 sekundi. I na kraju za zanoktice koristim ovo ulje. Na kraju kad sve to osušite, pre nanošenja ulja za zanoktice, koristite ovu vatu zato što ona nema one dlačice i ovo sredstvo za fiksiranje gela. To bi bilo to. Ja ću pokušati koliko toliko da vam snimim postupak. Ako ne uspijem, snimit ću vam krajnji rezultat. Danas je subota, ukoliko čujete da nešto krcka u pozadini, to Nemanja gricka suncokret. Tako da ne zamerite. Danas moja majka pravi zabavu za useljenje u stan, tako da sam oprala kosu povodom te prilike. Ne. Kenjam, stvarno kenjam. Bacimo se na posao, neću se šminkati ništa posebno. Prvo ću koristiti ovaj primer, to jest on je 3 u 1. Obožavam ga i svaka preporuka što se tiče njega. Sve mi je usta ušlo. Da. Naneti ovu Catrice-ovu kamuflažnu kremu ovdje na podočnjake, izuzetna je, a njena cijena uopšte nije velika. Možete je naći u DM-u i valjda Liliju. Ima super pokrivnu moć i naravno još jedna moja preporuka. Jako su mi tamni podočnjaci danas. A tebi, ljubavi? Šta? Jesu li i tebi tamni podočnjaci? Ma ja sam lepi. Kiju tu se koja ništa. I ja si. Kiju pisan si. Lepotica moja. Jeli, ljubavi? Čekaj, ovdje ću malo dodati.
Pa sve ti Ljubavi kaže kad meni treba kilo šminke, a tebi ni gram. Ramo. Puder koji koristim tačnije. Za svakodnevnu varijantu koristim ovaj Sephorin Bad Skin Ever, a za specijalne prilike koristim ovaj Fenty Beauty Pro Filter u nijansi 210. Onako malo deluje kao da je žućkast, ali nije. I jako je bitno da ga što pre utapkate, zato što se veoma brzo suši i onda može da se desi da vam ostanu kao fleke. Pre nego što pređemo na drugi obraz, ovdje možete da vidite razliku između leve strane lica i između desne strane lica. Stvarno je savršen i vredi svaki dinar. Da se slažeš sa mnom, Beki? Aha. Aha. E sad, korektora što se tiče nešto i nemam nikakvu preporuku, zato što nisam nešto preterano zadovoljna sa ovim korektorima koje imam. Ali ovom prilikom koristit ću ovaj u nijansi Light 01. Potrazi sam za jednim korektorom, ne mogu tačno setim marke sad kako se zove. Ima ga u Sephori, ali nešto nisam mogla da ga nađem posljednja dva puta kad sam bila, tako da tražit ću ga idućeg puta. Senku da stavljam neću. Stavit ću još samo ove tamne konture. U pitanju je Benefitov proizvod i mogu da vam kažem, znači, da je ova četkica savršenstvo. Ali bukvalno savršenstvo. Ja se moguće Ljubavi proizvode nahvali. E, ali kako i da ih ne nahvalim, brate, kad ih koristim? Mogu kažem, ja koristim to i to, ali nije dobro, pa jel nije? Sad ovo na kameri dosta tamno deluje, ali kad se to ublenda neće biti tako. Ga grickaš. I sad na kraju setujem lice. Naravno, sa hudinim puderom i on što mi je prljav kak lopac. Preći ćemo sad na iscrtavanje, to je na dopunjavanje obrva. Koristim ovaj Benefitov proizvod u nijansi 5. Ona mi najviše odgovara. Samo ću, znači, popuniti praznine, neću ništa specijalno docrtavati. Jaj, prazna mi je baterija. Problem, Ljubavi. Da. To bi izgledalo tako. Dodat ću maskaru. Koristit ću, pa ne znam. Koristit ću od Maybellina, pošto mi se ona jedina od ovih koje imam ne truni ovdje ispod očiju, dok se ova Better Than Sex veoma truni. I stvarno sa njom uopšte nisam zadovoljna. Ne znam za ostale, ali ona je meni nekako baš čist promašaj. Idem da nanesem ovo, da stavim malo bateriju da mi se napuni. Za to vrijeme ću osušiti kosu, pa ću posle uključiti kameru kad budem trebala da se obučem. Ljudi, to bi bilo to. Spremna sam, ovo je moj outfit za danas. Idem, pa se mi čujemo sutra. Ljudi, javljam vam se jedno dva dana posle zabave. Na zabavi je bilo super, odlično smo se proveli, igrali, jeli,
pili i tako dalje. Ova protekla dva dana nigde nisam bila, jel to zbog ženskih problema, tako da vam se zbog toga nisam ni javljala. Ja danas želim da završim ovaj vlog i krenut ću drugi u toku dana, ali pre toga želim da vam pokažem kako sam ja to organizovala svoju kuhinju, to jest malu kuhinju, jer pretpostavljam da je mnogo vas koji imate malu kuhinju i ne znate šta da radite sa njom. Ja sam svoju... Učinilo mi se nešto. Ja sam svoju pokušala da organizujem koliko god sam dobro mogla, s tim da mi bude funkcionalno, da sve može da mi stane i da mi sve bude lepo sortirano. Tako da smatram da sam uspela u tome. Nadam se da ću vama pomoći, a vi ostanite sa mnom do kraja ovog videa. Sa leve strane imamo frižider koji i nije toliko mali i stvarno sve i svašta može da stane u njega, samo ako se dobro organizuje. Zatim ovdje imamo ugradnu ploču i rernu, naravno. U rernu sam stavila sve moguće plehove, tiganje i tako dalje, kao svaka žena u Srbiji. Zatim ovdje imamo fioku koja je onako malo veća. To je jako dobro zato što mi je stalo sve i svašta i stvarno možete da vidite da imam prostor još za par stvari. Ovdje sam stavila ovo za Nes kafu i 3 u 1. Pokušala sam da napravim neki red, ali koliko sam to uspjela nisam sigurna, samo što se ovog dijela tiče, no dobro, bitno je da mi je sve stalo. Zatim u ovom dijelu mi stoji zejtin, maslinovo ulje, sirće i tako dalje, to nema potrebe da vam otvaram. E sad, što se ovih visećih dijelova tiče, imam samo 3, tako da sam ovdje rešila da kupim ove korpice i da u njih stavim sve što mi je stajalo gore, a gore je bilo katastrofa. Imam neke delove snimaka iz kuhinje, tako da ću vam svakako kačiti ovdje sa strane da vidite kako je to preizgledalo. Stavila sam se na stoličicu, pošto sam jako mala pa nisam mogla da dohvatim ovo. Ovdje sam sve stavila uglavnom, da kažem, praškaste proizvode. Stavila sam prvo palentu, zatim ovsenu kašu, čorbe, nakon toga idu supe. Zatim ove smese neke za makarone, ne znam zašto sam ih kupila kad sama pravim smesu, ali to sam ja, kupujem samo gluposti. Zatim ovdje su ove mini gotove supe, prašak za pecivo, vanilin šećer i to bi bilo to. Ovdje sa strane sam stavila ovu smesu za brownie i to sam nekako poređala sve to da mi bude za kolače i supe. Zatim sam ovdje stavila, sad da vam izvlačim po naosob svaku ovu posudu, stavila sam ove makarone, sve moguće vrste. Znači, poređala sam prvo jednu, zatim drugu. Ovdje sam stavila pirinač, stavila sam šta mi je ovo, šećer u prahu i brašno. To je to što se tiče gornjeg dela. Zatim, u ovom delu sam odlučila da mi budu proizvodi iz manastira. Šta mi je ovo ovdje? Jo Bože, ovo uopšte nisam primetila. Zanemarite ga. Imamo matični mleč u medu. Zatim imamo pozadi borov med sa tasosa. I imamo još jedan med koji mi je poklonila petka. To je zdala. Imamo ovdje vode iz raznih manastira. Ju, ulja i tako dalje. U sljedećem dijelu sam napravila ovakvu organizaciju. Ovdje su mi inače stajali čajevi, tako da su oni tu i ostali. Zato što mi je nekako tu najlakše i tako sam navikla. E sad, ovdje imam neke kablove, tako da imam ovu pregradu koja mi zauzima dosta mesta, ali kako je, tako je. Šta da se radi? Ovdje sam u posudu stavila... Da, prvo sam stavila ove cevčice koje imam mali milion, obožavam ih, inače kupila sam ih u DM-u. Zatim sam stavila ove korpice za kolače i sa strane sam stavila salvete. Da, vidite ove salvete kako su lepe. One su također kupljene u DM-u, samo su ove kupljene u Maxiju. Ovdje sam stavila i pire, zato što nisam znala gde bih ga, kao i ovo rende, jer mi je ono i pre toga stajalo tu. Sve u svemu to bi izgledalo tako. Dosta je bolje nego što je bilo. I sad idemo na treći, zadnji red.
Ovamo sam ćušnula šećer i brašno, jer nekako taj tu deo uopšte ne koristim, tako da mi je bilo sasvim okej da mi to stoji tu. Ovde mi stoje prvo ove, da kažem, manje čaše koje svakodnevno koristimo, zatim stoje ove kao čaše teglice koje koristim za sokove, ove čaše staklene koristim za kafe, ove šolje za čajeve, kafe i tako dalje. Nakon toga idu čaše za kafu za putovanja. Ove čaše sam koristila samo jednom i verujte mi, već su napukle, tako da one stoje tu, eto, čisto da ukrase prostor. Ovde sam stavila ove neke vanglice koje nisam imala gde, a opet mi ne zauzimaju mesto jer mi je sve nekako istalo. Tamo imamo dve velike posude za salate, zatim tanjire, plitke i duboke. Ovo mi je za ananas, to nikad u životu iskoristila nisam, a ljudi, kupila sam ga pre sigurno jednu godinu i po dana. Ovde su mi razne ove posude koje koristim za supice, za plazmu i mleko, ovsene kaše, dobro piksle. Ovde sam stavila Nutellu i ovaj Milkin krem koji sam kupila da isprobam i nikako da ga isprobam. U ovoj posudici imamo razne začine koje svakodnevno koristim. Origano, mešavina za picu, ne ovo basiljak, mešavina za picu, mogu vam kažem da je izvrsna, u Maxiju je ima, obavezno isprobajte. Mleveni crni biber, vegeta, aleva i tako dalje. Sve u svemu to tako izgleda. Ima svoj redosled, funkcionalno je i sve mi je na dohvat ruke, što je jako bitno. E sad, ovo je ovde deo ispod sudopere, koji ja mislim da se uglavnom i ne koristi, ali ja sam morala da ga iskoristim. Ovde sam složila sve moguće kese koje imam. Ovde mi stoje kese za đubre. Onda su mi neke krpe, zatim ovde je ova ogromna šerpa koju vrlo retko koristim, jer mislim nas je samo dvoje i ne znam zašto sam kupila ovoliku šerpu. Onda mi stoje kafe, to mesto mi se ne sviđa, ali dok nađem onaj stalak za kapsule, one će stajati tu. Dobro, ovde imamo sad neke, da kažem, ove teglice. Ovo mi je za... Bože, stao mi je mozak. Nije za smuti. Nije ni bitno. Ovde su mi još dve šerpe, kuku, za malo da padnu. I ovde je ova velika posuda gde sam stavila sve i svašta. Tipa, ovo za ubrus, pošto kupujem mnogo veći ubrus pa ne može da mi stane. Tako da to je nešto i ne koristim. Zatim ovde mi je secko, još jedna tegla, još jedan secko. Ovo za potaž, kupila sam jer želim da pravim potaž. Kad ću da ga pravim, nemam pojma, verovatno će da se čeka jedno pola godine do godinu dana. Tamo mi je aparat za kokice, kao i ove vangle. I tamo su mi korpe za uskršnja jaja od ove godine. I pri kraju smo, ovo za sušenje sudova mi je stajalo ovde negde, tako da mi je to bilo skroz nefunkcionalno, zato što nisam uopšte imala prostor za pripremu jela ili čega god. Tako da sam ja rešila ovo da gurnem skroz tamo. Što se ovog ovde dela tiče, rešila sam da mi taj deo kao bude za kafu, kafa, šećer. Kafa iz Turske, bilo mi je žao da bacim ovu posudu i kakao. Tamo je ostao ovaj Nutri Max i aparat sam stavila ovde. Stigao nam je pre jedno nedelju dana, isprobala sam ga, ali vam neću pričati o njemu u ovom vlogu, već u sledećem, jer nešto hoću da ostavim i za sledeći vlog, a ne sve da mi bude u ovom. Sve u svemu to izgleda ovako. Tako da ukoliko neko još ima manju kuhinju, nadam se da sam mu pomogla i eto, našla mu neko rješenje što se tiče toga. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu, ja vas ljubim, a mi se već vidimo i čujemo za neki dan. Ćao!